Uvek me nekako malo interesovao pixel art i hteo sam da naučim više o tome kako nastaju ti strava jednostavni crteži koje sam viđao u igrama i generalno svuda oko sebe, ali nikad se nisam baš kao nešto odvažio da naučim kako se oni rade. I onda pre mesec dana kada sam otvorio membership na kanalu, shvatio sam da imam opciju da uploadujem nekakve različite emote koje mogu ljudi da koriste i pomislio sam da bi to baš bilo super prilika za mene da probam da skapiram kako se crta neki najosnovniji pixel art. Ovdje je disclaimer, ja nisam nikakav crtač, ne umem da crtam, nisam dizajner, nemam nikakve veze sa ovom stvari, samo mi je zanimljivo da pokušavam da napravim stvari u pixel art stilu. I odlučio sam da dodam jedan novi emote na kanal. U ovom trenutku već postoji nekoliko emota koje sam napravio i badge-eva i sličnih stvari, ali novi koji sam želeo da napravim je zapravo crveni kačket. Sad ću vam pokazati na koji crveni kačket mislim. Ok, ovo je prvi kačket koji sam napravio kao merch za kanal i na neki način je postao kao poznat svima. Dosta vas je i osvojilo ovaj kačket na streamu i na videima i tako dalje. I mislim da bi bila strava fora da postoji emote ovog crvenog kačketa na kojem piše gamđa, što znači krompir na korejskom. I sada ćemo to probati da napravimo. U suštini, način na koji ja to radim verovatno nije najpametniji, ali kreirat ćemo jedan file koji će biti 32x32 piksela u Photoshopu. Kao što vidite, verovatno, to je veoma mali file. Ako uzmem olovku kao alat odavde i stavim da debljina olovke bude 1 piksel, otprilike možete da vidite koliko je to zapravo mali crtež. I ako odem na view i prikažem ga u 100%, možete da vidite koliko će izgledati kada bude završen. Tako da, u suštini prvi korak napravili smo 32x32 piksela file i sada ćemo probati da nacrtamo kačket. Pošto je kačket crvene boje, uzet ćemo ovu neku najosnovniju crvenu boju i u mojoj glavi kačket otprilike izgleda kao neki, vrlo otprilike, kao neki polukrug. Tipa, ovaj gornji deo izgleda kao neki polukrug. Ovako, nešto vrlo grubo ću nacrtati, neće biti jako precizno. Pa ćemo ga posle sređivati. Znači, polukrug neki i onda postoji dole ovaj deo koji je kao patka. Koji izgleda nešto ovako. Bukvalno ovako, u mojoj glavi ovako izgleda kačket. Ja sad nemam pojma da li on zaista tako izgleda. Ali, da, ovako nešto. Znači, samo ćemo ovdje malo da izbrišemo ovoga. Znači, bukvalno ovako, ima ovaj deo gore za glavu i ovaj dole deo koji je u stvari onaj deo koji vas štiti od sunca. I ništa, u suštini sada ćemo samo da obojimo tu stvar u crvenu boju celu. Iako izgleda totalno neprecizno, kasnije ćemo doterati da to izgleda bolje, ali za sad neka kao izgleda ovako, šta god. Ok, ovaj kačket sad kao počinje malo da liči na neki kačket, ali da bismo zaista to uradili, nacrtat ćemo kao neku vrstu crnog outline-a, čisto da istaknemo oblik tog kačketa. I bukvalno ću ručno sad da krenem ovako po obodu crteža da crtam outline. Ovdje ću ovako imati neku kao zakrivljenu linijicu da bi bilo očiglednije kakav oblik je u pitanju i onda ću imati outline oko celog ovog dela kačketa. Ajde to da probamo da uradimo. Ok, sada kada sam nacrtao ovaj outline, nekako mi je malo jasnije da ove proporcije nisu dobre, da bi ovaj donji deo kačketa treba bude nekako manji, ne treba da bude baš ovako ogroman kao što je trenutno izgleda. Tako da ćemo uzeti bukvalno belu boju i samo ćemo izbrisati deo ovoga, bukvalno ovako grubo, bez nešto mnogo promišljanja. Znači, bukvalno ćemo skratiti taj tu deo. Dole ovo
izgleda bolje, u mojoj glavi i dalje ne izgleda bolje, mislim da bi trebalo ovaj deo ovdje da bude širi i onda da se sužava na ovamo, tako da ćemo još da ga smanjimo, još ćemo da ga skratimo. Ok, ovo trenutno ne izgleda baš sjajno, zato što mislim da treba još malo da ovako na levoj strani izađe ovaj ovdje patkasti deo da bi to skroz zaličalo na kapu. Tako da ćemo bukvalno uzeti ceo ovaj layer i ono veštački ćemo ovako da ga malo sabijemo. Ovako nekako. I vidjet ćete, on će onako sad malo da se pokvari, zato što algoritam pokušava da skapira kako da kompresuje tu fotografiju, a ima jako mali broj piksela na raspolaganju. Ali nebitno, bukvalno ćemo ovako još malo da je sabijemo i onda ćemo probati da produžimo ovaj levi deo još malo. Malo ćemo da očistimo ove ovdje piksele viška koji su se kreirali, čisto da izgleda malo pospremljenije file, da ne izgleda toliko haotično. Ok, u mojoj glavi ovo sad već počinje nekako da liči na kačket, samo što je dosta krzavo i ima dosta ovih nekih viška piksela koji su se stvorili resizovanjem. Naprimjer, to možda nije bila toliko dobra ideja, ali nije nešto što ne mogu brzo i lako da sredim i da počistim file. Bukvalno korišćenjem bele i crne boje ću samo da učinim da ovo postane kao preciznije, da nema toliko tih piksela koji samo vise sa strane i koji su neke međunijanse. Ok, zapravo zvuči kinda kačketasto, rekao bih. Ono što mislim da nam treba nam još jedna tamnija nijansa crvene boje da bismo kao postigli, ajde recimo neku senku ili tako nešto. Tako da ćemo uzeti ovu istu crvenu boju koju koristimo, ali malo tamniju i nacrtat ćemo kao neki ovdje osenčeni deo koji je kao tamniji. Ovdje sad stvarno dolazi do izražaja moje potpuno nepoznavanje tehnike crtanja, ali nema veze šta igramo se. Znači otprilike u mojoj glavi tu bi kao bio neki tamniji deo. I don't know. U suštini izgleda dobro kad se zoom outuje, izgleda kao da ima neku dimenziju. Ono što bismo također mogli da uradimo je da u suštini uzmemo neki svetliji deo crvene boje i da onda imamo i neki kao highlight sa druge strane, ovako nešto. Nemam pojma, recimo ja bukvalno ne znam da li je ovo pametno, ali u mojoj glavi pomalo izgleda kao kačket. Vjerojatno ste primetili da stalno zoominujem i zoom outujem napred i nazad da bih video kako izgleda crtež kada je zoomiran dok ga radim, a onda zoom outujem čisto da vidim šta sam u stvari nacrtao. Ono što mene malo baguje kod ovog kačketa, što mislim da mogu da popravim, je što kačketi zapravo imaju taj veoma distinktivan deo na vrhu koji je u stvari, to je u stvari ova ovdje tačkica. Ne znam kako se to zove, kao neko dugmence na vrhu, tako da ću probati na ovom mom kačketu da napravim to dugmence, recimo nešto ovako. Da, mislim da sam malo preterao, ali da, ovako nešto. Sad to možda zvuči čudno i izgleda čudno kada ovako zoomiram, ali tipa kada out zoomiram možda deluje malo smislenije. Znači bukvalno ćemo ga prikazati u 100% view i bez pozadine i otprilike to izgleda nekako ovako. Ono što također trenutno postoji na crtežu što bih voleo da ostane je ovaj beli outline. Ono što ćemo prvo da uradimo je obrisat ćemo. Ovaj beli outline je nastao greškom, znači ja sam bukvalno crtao belom bojom i to je ostalo, ali ćemo nacrtati normalan beli outline, ono kakav bih želeo da imam, oko celog kačketa. I onda ćemo samo ostaviti taj beli outline, znači bez ovog viška. Tako da ću sad samo malo da pospremim tu stvar. Uzet ćemo gumicu također od jednog piksela i bukvalno ćemo obrisati.
Obrisat ćemo viškove i ostavit ćemo samo onaj beli outline koji se nama sviđa. Ok, u mojoj glavi ovo na neki način već kao podsjeća na kačket. Verovatno bi mogao malo da pospremim da bude još nekako, da bude još bolji file, ali iskreno ne izgleda toliko loše, ja sam ono zadovoljan. Eventualno ću ove ovdje detalje da sredim. Ovaj ovdje deo me buguje, kao da postoji neki višak piksela, ne mogu da objasnim, ali mislim da je možda bolje da to ovako skrešem. Znači, nije baš najpravilnijeg oblika ovaj kačket. I sad jedino što fali na ovom kačketu je možda natpis, pošto originalni kačket ima gamđa na sebi napisano, to je gamđa na korejskom, ali mislim da na pixel artu nema mesta za ceo taj ispis, tako da eventualno možemo da probamo da uradimo simbol za G ili GA na korejskom, koji otprilike izgleda nekako kao neki, znači ima ovaj gore deo, mislim da otprilike možemo probamo to da uradimo. Znači ima neki ovako gore deo i onda se dole ovako grana. Možda bi bilo bolje, pošto je jako sitan ovaj pixel art. Znači pazi, pogledajte, kada ga ja stavim na 100%, on je toliko mali, ali možda ima mesta za GA. Ja probao bih da stavim GA da vidim kako to izgleda. Znači GA bi izgledalo otprilike ovako. Pogrešio sam. Otprilike ovako bi izgledalo GA. I iskreno nisam siguran, mislim da je previše sitno, ali možda vredi probati. Jep, ovako bi izgledao u upotrebi. Mislim da je možda bolje da ostavimo samo ovo slovo G bez A. Mislim da je A suviše, da stvar postaje suviše sitna kada dodamo i taj simbol. Tako da ovo G je dovoljno, čini mi se, i možemo se samo zadržati na tome. Jedino što mislim da ga nisam baš najsrećnije nacrtao, ali to ćemo sad popraviti te detalje. Ok, ovo basically izgleda kao neki kačket. Nije savršen, ali je neki početak i iskreno meni je bilo zabavno da probam da ga napravim. Ako vi imate neku ideju kako bi mogao bolje da se napravi kačket u pixel artu, obavezno mi pišite na komentarima ovog videa ili na Discordu, a ja ću sada izvesti ovaj file i bukvalno ću da ga uploadujem na YouTube members deo kako bi već od kasnije bio, kako bi bilo moguće koristiti ga na kanalu. Kako izvozimo ovo, u suštini izvešću ga kao PSD file kako bih mogao kasnije da također manipulišem njim, ali ću ga izvesti i kao PNG file. Jedino što sam sad primetio je da nije centriran, tako da ću eventualno da pomerim ovaj kačket na sredinu ovog fajla. Otprilike ovako nekako. I izvešću ga kao PNG. PNG je u stvari transparentna vrsta fajla u ovim dimenzijama koje su tražene, znači 32x32 piksela. I evo nas na members delu kanala gdje imamo, kao što vidite ovdje su sada već svi do sada uploadovani badgevi i emoji i ubacit ćemo prosto još jedan emoji. Mislim da imamo opciju da imamo 4 trenutno, tako da će ovaj biti novi kačket i bukvalno evo, dodali smo ga na kanal kao još jedan emoji u ponudi. Kao što vidite sad kad ga pogledamo ovako na kanalu dosta deluje sitno i ovo G se ne vidi baš sjajno, tako da bih možda probao da u ovom otvorenom fajlu malo podebljam ovaj natpis G i da probam da vidim kako bi to izgledalo. Znači kao što vidite nije loše da vidite svoj rad u različitim dimenzijama kako biste razumeli šta u stvari se vidi kada to uradite. Kažem, probat ću malo deblje to sve da uradim. Ovo sada možda izgleda previše debelo, ali ja zapravo mislim da će imati smisla. Zapravo mislim da će ovo imati više smisla od onoga što sam malo pre bio uradio. Tako da uploadovat ću ga ponovo. Ok, sada definitivno malo bolje izgleda. Nije najsavršeniji kačket koji ste ikad u životu vidjeli, definitivno će se sigurno za mjesec dana ili tako nešto smejati ovom svom radu, ali čisto sam htio da vam pokažem i da vas ohrabrim kako izgleda kada neko ko ne zna ništa o nečemu, bukvalno samo proba nešto da napravi i kao, ok, neće biti sjajno, ali realno gledano nama će u chatu poslužiti i bit će nam fan da koristimo ovaj kačket neko vreme. I to je bukvalno to, sad ćemo samo da sačuvamo i da publishemo ovu stvar.
I da, to je to. Sada imamo novi emoji pored prva 3 koja smo generalno napravili. Od sada će memberi moći da koriste i ovaj kačket emoji ako ukucaju u chatu kacket. Tako da, za nekih 15 minuta rada i u suštini zezanja napravili smo nešto. Sljedeći put ćemo napraviti nešto bolje i onda nešto još bolje i onda nešto još bolje i vremenom ćemo možda naučiti da radimo neki zabavan pixel art. Nadam se da će ovo poslužiti kao neka vrsta tutoriala. Svestan sam da nije toliko tehničko objašnjenje, bukvalno se svodi na to igrajte se, probajte da nacrtate nešto i bukvalno će ispasti nešto i to je dovoljno dobro. Lajkujte ovaj video ako vam se svidao ovaj kratki tutorial i ostavite mi u komentaru šta mislite da sam mogu da radim drugačije ili bolje ili kakav drugačiji emoji biste probali da napravite i da li vam je ovo generalno bilo korisno. Također podelite ovaj kanal i ovaj video s nekim koga interesuje pixel art ili ne znam, emoji, može biti zabavno. I to bi bilo to od mene za danas, a mi se vidimo sutra na streamu. Bye bye!